Evo nas ponovo u studiju, još jednom dobro jutro svima. Moj naredni gost, gospodin Milenko Pavlov Glumac. Dobro jutro. Dobro jutro, dobro dan, dobar dan, bolje vas Kako ste ovoga jutra? Pa dobro, vrlo dobro. Raspoložen? Pa iako vam pomoram, šta ću? Mislim, kad ste već došli, dajte da budete raspoloženi. Pa dobro, ja sam tako, narod to od mene očekuje. Tako da, zaista, šta ja znam, dobro se osjećam, dobro. Evo, svanulo je novi dan, sunce. Danas Sveti Jovan drugi dan, pa idemo na Paterice, pa sine smo bili, tako, mislim, ono, srpski. Srpski, dobro je, dobro dok je tako. Šta je to novo kod vas, evo, serija Bela lađa, nešto što je, mislim, najnovije? Da, pa još uvijek se snima ta serija. Mislim, ja sam svoj deo odsnimao, ja igram tu nekog Pikilića i tako dalje, ali sam ja tu u lepoj atmosferi, u toj seriji. Dakle, ovo što će biti viđeno, nadam se, februara, jeli? Ja sam sa Trubači i sa Prase. Tamo negde na jugu Srbije. I tako sad snima se, drugi delovi te serije se snimaju ubrzano ovih dana. Da, kako je to biti glumac? Eto, glumac u pravom smislu te reči, u profesiji glumac. Je li teško danas u Srbiji biti glumac? Pa nikad teže. Za ovu čitavu moju karijeru. Nikad teže, jer ono zašto se ja borim, a to je duhovnost ovoga naroda, što je to nama bitno. Meni je to neverovatno bitno, ali mislim da sad živimo u jednoj, ova Srbija je u teškoj duhovnoj bedi. Znate, to je ništa gore od svega toga. Baviti se umjetnošću je vrlo teško. Potrebno je mnogo, mnogo rada i talenta za to. To se obično kaže od Boga dar, znate. Naravno, mora se završiti određena škola za sve to. Međutim, evo, ja sam sad malo bio u Pragu i malo sam obišao, jedno 4-5 dana, Beč, Prag i tako dalje, Drezden i šta je znam. Očajno se osjećam kad sam se vratio, znate. Ja sam malo gledao tamo njihovu televiziju, gledao sam njihova dešavanja, njihova pozorišta, kultura, knjižare, recimo, koje čuva policija, znate, tamo je opšta borba za knjigu, znači, jedna velika težnja za znanjem, za novim. Jer čovjek kad je duhovno bogat, on će sve lakše da shvati. Znate, još i kad u to veruje. Upravo je pokrenuta sad ovde kod nas jedna akcija da daju bar 2% za kulturu. Jer prošle godine pretošla, recimo, Albanija izdvaja, čini mi se, 4, Bugarska 5. Kod Tita se odvajalo preko 10% bruto nacionalnog dohotka. Kod Miloševića mislim da je bilo 3. Ovi su u prošloj i pretošle godine izdvojili 0,8%. Šta to znači za jednu državu? Malo smo uzbiljili temu, ali treba čuti i neki tako. Pa to je duhovna beda, znate, to je kraj. Znate, to je kraj, znači to je jedan polupismen, nepismen narod, nekulturan narod smo i tako dalje. Ja ne govorim sad o toj nezaposlenosti i tako dalje. To ne spada u deo moga bitisanja, ali mislim što se kultura uopšte tiče, recimo u gradu su isto smanjili za pozorišta dotacije, znači imaju samo za plate i tako dalje, pošto ja sve pratim, znate, i pratim šta se u svetu događa, jer morate da pratite šta se u svetu događa da biste našli negde svoje mesto, jeli, gde ste tu vi. To i tamo slabo se snima, slabo se radi. Eto, ja imam sad tu sreću, ja sam zaista srećan čovjek što sam baš u toj seriji Bela lađa i vrlo sam zahvalan piscu, rediteljima što su me uzeli, urednicima i ostalim. Valjda sam to i zaslužio. Valjda oni to tako misle. Valjda da. Vole ljudi nekako da... Ja sam sprekinula, htjeli ste još nešto da kažete? Mogu ja pričam satima. Jel da? Da, htio sam da vas pitam. Vole ljudi nekako takav neki oblik serije, onako gde mogu da se opuste narodski, da gledaju neki narodski jezik, gde nema neke preterane šminke i maske. Da. Pa vole ljudi da prepoznaju svog komšiju, ne vole sebe. Znate, kad se rade ove naše domaće serije i tako dalje, on kaže, aha, to je
ovaj ovdje, a ja s tim nemam ništa, znate, to je bežanje od sebe i tako dalje. Ali volim, pošto sam i takav narod koji voli da se smeje svom komšiji i, ovaj, i da mrzi svog komšiju i da mu crkne krava i ostalo, jer smo mi takvi. I ne znam, ja sam ispitivao zašto smo mi takvi, zašto se međusobno ne trpimo i bojim se da je to čak u genima. E sad, kad se snimi ta jedna serija, recimo pogotovo kako je humoristička i tako dalje, narod to gleda, obožava da gleda. Mada sad imamo i prodor, imali smo ove južnoameričke, meksičke, turske. E sad imamo turske. I kaže knjaz, ovaj Bože, Bože, knez Lazar kaže, Miloše, evo Turci. A on kaže, na Pinku ili na Prvoj? Da, evo, smijem, to je jedan aforizam od mojih prijatelja Ježevaca. Ovaj, ja se inače bavim komedijom i satirom, znate, i to je vrlo bitno za mene, a koliko ja mogu, koliko utičem, jer radim i male privatne predstave, monodrame i tako dalje. Napravio sam ih 4, dosta sam to radio. Opet se sad spremamo za neku jednu minijaturnu predstavu, jer jedino to može da prođe, pošto smo bačeni na koliko padne u šešir. Znate, tako da vrlo se teško živi od ovog posla. Tako da baš ne bih savjetao mnogima, mladima. Upravo sam to htjela da vas pitam. Šta je sa onima koji pate što ne mogu da uđu u ne znam koliko tačno ljudi se prima na Fakultetu dramskih umjetnosti, ali vrlo mali broj. Oko 10, 12, čini se. I to pripreme traju obično mjesecima i tako dalje. Onda pa mi imamo nekoliko fakulteta, znate, Fakultet lepih, BK, u Nišu ima, u Novom Sadu ima, dolaze iz Podgorice, dolaze iz Banja Luke, Prištinski, tako dalje. To je 7 puta, to je skoro 100 novih. Dakle, vrlo su šanse male ovim mladim ljudima da uspeju, a njima treba dati šansu kao i u drugim poljima, tako i u umetnosti, znate, ali oni nemaju šansu, znate, i vrlo je retko. Mislim, kad su atelje uradili kosu, negde oko, sad slagaću, 500-600, ako ne i 1000 ljudi se javilo ovaj, na taj, kako oni zovu, casting. Da. On the stage. To su čiste srpske reči koje mi volimo da upotrebljavamo. On the stage i backstage. Recimo. Da, da, yes, da. Of course, bre. Ovaj, tako da mi naš lepi srpski jezik i naš pravopis što više možemo da izbegavamo, jer to je sad u modi. Malo čas sam pričao. Radio sam u Vršcu sterilnu predstavu Pokondirena tikva. Znate, ta reč, ta, često se upotreblja, kaže, najgore kad se tikva pokondiri. To je sterija, otac srpske drame, pisao 1839. godine. Znate šta je Fema uzvikivala na kraju predstave? 1839. Hoću u Evropu. Ništa novo. Ništa novo. Ništa novo. Ništa novo, da. Evo, meni ostaje samo da vam se zahvalim što ste se probudili, što ste odvojili vreme. Hvala na buđenju. Što ste odvojili vreme za nas. Zaista ste nam ulepšali ovo jutro. Ja se nadam da ćete nam doći opet sa nekim novim, onako, srećnim vestima. Pa hoću, mislim, vesti su uvek srećne. Nije to problem. Mi radimo i dalje. Uporni smo, uprkos svemu. Uprkos. Radimo predstave, večeras pred premijera, premijera u mom narodnom pozorištu. Dakle, pozorišta rade, snimaju se tu i tamo serija, mi se snalazimo. Znate, pozorište postoji 2500 godina, oko. Znate, i to ne može da se uništi. Znate, mi smo uporni, mi ljudi iz kulture, iz umetnosti, slikari, pisci. Pisac piše, to mu je posao, on to radi, on zato ima talenat. Znači, umetnost će postojati i dalje, bez obzira na sve. Neka tako i ostane, da. Hvala vam još jednom što ste bili moj gost ovog jutra. Prijatno.